Ok, Radašine. Evo, ja ću da kažem, vidi šta ja očekujem posle ovoga. Evo, dajmo obećanje publici i gledalci da za par dana ulazimo u drugi reality. Već sam razgovarao danas. Ne, to me sad, ale, ale, za... Ne, nisam rekao ko. Ulazi u drugi reality. I tako da... A čekaj, Radašine! Posle ste... sezone, idem u sezonu, idemo za more. Ok, jesi istetovirao farma na ruci? Tsunami treba da istetovira. Radiću, radiću. Ja sam teo još kad smo bili u... Mora tsunami da istetovira. Ok, ideš novi reality i onda Crnogorsko primorje. Da. A hoćeš ti, a šta kaže porodica? Pa nema šta da kaže, ne može i jedno i drugo. Mora, ili mene da nema, ili da... Ne da me nema, doveći to mene. Zna se. Tsunami! Ok. Tako da, idemo dalje. Ok. Pozdravim moj Ljupten i moje mesto, tamo sve moji Ljuptenci.